Naučna konferencija regionalnog razvoja i prekogranične saradnje peta po redu okupila je veliki broj naučnih radnika i stručne javnosti. Zbog epidemije koronavirusa održana je putem novih tehnologija, odnosno preko linka. U zborniku naučnih radova za ovu godinu naći će se 38 autorskih tekstova sa istraživanjima o regionalnom razvoju i prekograničnoj saradnji u Pirotskom okrugu. Sad ćemo se potruditi da zbornik izađe do nove godine zbog toga što svi profesori i naučni radnici trebaju te poene koje osvajaju radeći za naučne radove za našu konferenciju da prikažu u ovoj godini. Tako da računam da ćemo iduće godine, zdravlje Bože, malo ranije uraditi konferenciju, možda u novembru, da bi smo imali vremena da u toj godini i završimo zbornik. Pirotska komora jedna je od učesnika u realizaciji projekta o ciljevima održivog razvoja koji finansiraju GIZ i CEDES. Smo imali dosta uspešnu radionicu ovde prekjuče gde je učestvovalo normalno u ovim uslovima 15 učesnika i odgovaralo na različita pitanja i davalo različite preporuke kako realizovati u lokalnom ekonomskom razvoju ciljeve ekonomskog razvoja milenijumske, nekadašnje zvane milenijumske. U stvari to su ciljevi Ujedinjenih nacija 2030. godine. Prošle nedelje održan je sastanak koji je organizovala Srpsko-grčka komora iz Soluna. Sastanku u Novom Sadu prisustvovali su i predstavnici Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Sastali su se predsednici komora Vojvodine, predsednik komore Republike Srpske, predsednik komore Banja Luke sa Srpsko-grčkom komorom i razgovarali o, mi smo inače članovi Srpsko-grčke komore, razgovarali smo o tome kako ćemo raditi dalje u uslovima COVID-a i izmena statuta, stvaranje mesta za nove potpredsednike i jedan novi, kako da kažem, pristup saradnji ove pet komore koji će biti okrenut fondovima Evropske unije. Reč je o projektima koje će Evropska unija finansirati, a odnose se na nevladin sektor i privredne komore. Kostić najavljuje i sednicu Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota za 22. decembar. Sednica će biti održana u prostorijama komore u 12 sati, a na dnevnom redu je plan rada i izbor predsedavajućeg SES-a za iduću godinu. Predsedavanje SES-om preuzeće, prema najavama, predstavnik iz redova poslodavaca, a Kostić veruje da će to biti neko iz najveće kompanije u Pirotu, Tigar Tajersa.